Govorimo o dečjoj nedelji. Ovog puta, kako će biti ova nedelja realizovana u osnovnoj školi Olga Milošević u Smederevskoj Palanci? U obeležavanje biće uključeni najmlađi osnovci ove škole. A kako će to izgledati po danima? Ovog jutra razgovaram sa gostima iz ove obrazovne ustanove. Katarina Popović, učiteljica drugog razreda ove škole. Dobro jutro, dobrodošla. I Dušan Grašić, učitelj prvaka. Dobro jutro, Dušan, vama i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, stigao je još jedan oktobar, još jedna dečja nedelja, pa kako je to planirano kod vas? Pa evo, odmah na početku da iskoristim priliku da vašim najmlađim gledaocima čestitam početak dečje nedelje. Vaša medijska kuća, evo, već tradicionalno nas zove u goste, ne samo zbog dečje nedelja, nego i inače. I eto, mogu da kažem da jako neretko dolazimo ovde da pričamo o nekim velikim uspjesima đaka ili naše škole, ipak nekako kada dođemo da pričamo o dečjoj nedelji, meni je nekako to najdraže, zato što mislim da tada imamo da prenesemo najvažnije poruke za roditelje, ali i za celu našu lokalnu zajednicu. Kao i svake godine, mi napravili smo neki naš plan aktivnosti i evo danas krećemo da ga sprovodimo i možemo da pričamo o tome. Moto dečje nedelje je šta detetu treba da raste do neba, tako da ćemo se truditi danas da odgovorimo na to pitanje i roditeljima, ali kažem i cijeloj našoj zajednici, šta je to tačno potrebno i možda negde apel za sve roditelje da sami sebi postave to isto pitanje, šta je potrebno da njihova deca dobiju krila. E sad, kao uvod u dečju nedelju, u petak ste organizovali jednu sportsku aktivnost. Šta je to urađeno u petak? Tako je. U petak je zapravo bio Evropski školski sportski dan. Pa smo povodom toga imali aktivna pešačenja i kros u okviru škole. Učestvovali su svi učenici od 1. do 8. razreda, više od 500 učenika. Tako da to je svakako jedan praznik gde se deca s jedne strane nadmeću, ali gde i pokazuju to svoje prijateljstvo, drugarstvo, fair play, ono što je još i bitnije od svega. Sportski dan ćemo imati u petak, koleginica će pričati više o tome, pa može da se vrati na ovu temu, ali eto, kažem, to je bio neki naš uvod u dečju nedelju, a mi ćemo ove godine dečju nedelju i malo i produžiti, jer ćemo imati radnu i nastavnu subotu, s obzirom da za krstovdanski vašar, kada je bio, nismo radili zbog bezbednosti dece, tako da, eto, naša dečja nedelja će biti nešto duža nego inače. Evo, danas je dan posvećen dečjim pravima. Kada deci govorite o dečjim pravima, kažete im nešto. Šta oni pitaju vas? Pa, u principu, mi svi mislimo da su deca svesna svojih prava. Mislimo da ljudi znaju koje su potrebe dece, ali nije to uvek baš tako. Sad mi deci prilazimo, teško je prvacima, drugacima pričati na taj način da mi izlistamo njihova prava, ali to radimo uglavnom kroz neke radionice, igronice. Danas, recimo, ja ću sa svojim prvacima napraviti jedno putovanje na drugu planetu i onda deca sama biraju šta im je sve potrebno. I do kraja dana, do kraja tog časa te radionice, oni zapravo ostave ono što im je najpotrebnije i oni shvate sami šta su njihova prava, a to je ono što im je najpotrebnije. Dobro, danas dečje prava, idemo sutra, sutrašnji dan. Ja samo još jednom da napomenem da ćemo danas, prvo da čestitam deci početak dečje nedelje, danas ćemo i prikazati jedan edukativni film o dečjim pravima u našem interkulturalnom obrazovnom kutku. To je film koji sadrži suštinu ove tematike i na način blizak deci, s obzirom na to da prikazuje neke realne životne situacije s kojima se deca neminovno susreću, pa sadrži motive i vršničkog nasilja i diskriminacije, odbacivanja dece, naravno prikazano u negativnom kontekstu. I film je jedna vrsta napomene deci da oni imaju svoje prava, da su ostali dužni da ih poštuju, ali isto tako da i deci imaju obaveze da poštuju tuđa prava. Osim toga, svako će, kao što je kolega rekao, isplanirati neku aktivnost u okviru odeljenja i to će nam biti uvid u to koliko su deca upoznata sa svojim pravima i neka povratna informacija na čemu još treba da radimo, pošto je to nešto na čemu se radi svakodnevno, ne samo u toku ovog dana ili ove nedelje. Kada je u pitanju drugi dan, on je posebno posvećen našim najmlađim učenicima, s obzirom da je u pitanju prijem prvaka u Dečiji savez. Osim toga,
planirali smo i jednu predstavu dramskog studija Medenjaci. U pitanju je predstava Pepeljaga u zemlju čuda, koje ćemo gledati iz dva puta. Podijelit ćemo se na odjeljenja. Kolega, pošto je učitelj prvog razreda, pa možeš nešto više da kaže o prijemu, samom prijemu prvom. Pa da, svakako, nam je jako bitno da deca u okviru dečije nedelje shvate da su oni jedan jako bitan segment društva, da su važni nama i da su važni za nas. I zbog toga taj prijem u Dečji savez mi gledamo da ne prođe samo kroz te poklone, dobrodošlice i bedževe, nego pripremili smo i tu predstavu, to jest nismo mi pripremili, nego iz Kuda Brašević, taj dramski studio Medenjaci, ima u glumačkoj ekipi su i naši učenici, tako da napravimo da taj dan bude što svečaniji, da bi deca shvatila da su deo nečeg većeg i da sa drugarima zajedno do četvrtog razreda da ih oni isprate i prihvate u taj veliki dečji savez. Što se tiče srede, imamo crtanje nastave. Sreda je 5. oktobar, sreda je dan učitelja. Tako je. Osim toga, realizovat ćemo jednu aktivnost koja je, može se reći, tradicionalna, ali uvek u modi, deci posebno interesantna, to je crtanje po asfaltu kredama u boji. Deci se tog dana baš osjećaju posebno s obzirom da kao da ostavljaju neki lični pečat u svom gradu tim svojim crtežima. Osim toga, kod nas je dodatna pogodnost lokacija, pa uvek možemo to da realizujemo u samom centru grada i na taj način obradujemo i sugrađane i nekako ulepšamo dan i podsjetimo ih da je ova nedelja posvećena deci. Osim toga jeste i tog dana i dan učitelja, pa ćemo i tada imati neke interesantne aktivnosti oko rodeljenja. Verujem da ćete se i vi kao učitelji družiti. Naravno. Ono što uvek kada mi dolaze učitelji i učiteljice, moram tako da kažem, ja vas pitam kako da vas predstavim kao profesore razredne nastave ili kao učitelje. Uvek i svako od vaših kolega je rekao učitelj i učiteljica. Yes. Tako je. To je pored onih reči mama i tata, mi smatramo za jednu veoma toplu reč i tako i deca doživljavaju. Tako da smo... Upravo je to ta škola i učitelj nešto, taj presek od tog nekog detinjstva, bezbrižnog, polazak u školu, i tu je učitelj, čini mi se, taj koji je važna karika u samom odrastanju deteta. Tako je. Pa tu se vraćamo na ono početno pitanje šta je detetu potrebno, pa potrebno mu je ljubav i zato mi tu reč učitelj vezujemo za ljubav i zato volimo da nas tako zovu. I nije slučajno i što je baš 5. oktobra taj dan učitelja, jer uvek je on u sklopu dečje nedelje, pa kako učitelji da provede taj svoj dan nego sa decom u raznim interesantnim aktivnostima. Dobro, stižemo do četvrtka. Četvrtak je dan... Jedan dan zajedno, nismo slučajno sastavili sredu i četvrtak, znači to su dani kad mi utičemo na lokalnu zajednicu i skrećemo pažnju na decu. Jako nam je bitno da svi shvate, ne samo sad mi da tu u okviru škole pričamo o tome, nego da cijela zajednica da se obrati pažnju na decu i da ljudi razmisle o njihovim pravima, njihovim obavezama, potrebama, a nema ništa lepše nego kad mi kroz taj jedan svečani defile prošetamo kroz grad, svako se onda zamisli, svako vidi tu lepotu mladosti i onda zna da odreaguje na to. Mi smo na upravnom odboru Društva učitelja Smederevske Palanke dogovorili da i ove godine budemo jedinstveni i da zajedno prođemo taj svečani defile. Svaka škola će odlučiti da li će to biti pod maskama, šeširima, kostimima, ludim frizurama ili kako već, ali svakako bit će to jedan praznik mladosti i pozivam sve vaši gledalce da dođu, da pogledaju taj svečani defile, a u okviru njega i prodajnu izložbu koja će biti na trgu kod fontane. Svaka škola će imati svoj štand gde će deca da izlažu svoje radove koje su zajedno u saradnji sa svojim učiteljima pravili u školi i da se uključe, kažem, naši sugrađani i u kupovinu tih prodajnih predmeta. Prethodnih godina je to novac išao u humanitarne svrhe, ostaje sad da se dogovorimo, ali svakako novac ode u prave ruke i, kažem, to bude jedan praznik. Što se tiče naše škole, mi ćemo ove godine maskembal organizovati za taj četvrtak. Deci je to omiljena aktivnost. Mislim, jeste u principu cilj pre svega igre i zabava, ali zato jesu tu, pogotovo ovi najmlađi,
Tako da, eto, pokazat će svoju kreativnost, verujem i deca i roditelja, a i vi ćete pomoći u svakom slučaju. Pa naravno, naravno. Evo, mislim, ja recimo prvaci su u pitanju, pa će danas doći roditelji da zajedno pravimo neke kostime. I to i jeste suština, da mi zajedno provodimo zajedno vreme, pa se opet vraćamo na ono pitanje šta je da je tu potrebno. Potrebno mu je da provodi što više vremena sa svojim roditeljima, da ima pažnju i da oseti brigu. Tako da, eto, sve te ove naše radionice imaju određene ciljeve koje mi ostvarujemo. A i Maskinbal nismo nekoliko godina unazad zbog situacija mogli da organizujemo, tako da verujem da će im biti baš interesantno što je to opet mogu da se zabave kroz tu aktivnost. I stižemo do petka, tog sportskog dana, evo, pomenuli smo malo čas i sad petak i vaš kros i ipak je petak rezervisan baš za sport. Yes, tako da zaokružimo priču u tom sportskom duhu, a i takmičarskom, kao što je kolega rekao, prethodnu nedelju zaokružili na taj način, tako ćemo i ovo, samo što će se ovog puta takmičiti u savladavanju prepreka u poligonima koje ćemo napraviti ili u našem školskom dvorištu ili u našoj školskoj sali renoviranoj. Tako da verujem da će im biti zanimljivo, oni su uvek za to, ima izražen taj takmičarski duh. Dobro, ja moram da vas pitam za nešto što je se, možda su neke medije objavili, Trči za oko. Šta je Trči za oko? Trči za oko je jedan zanimljiv izazov i iskoristit ćemo ovu priliku da predložimo svim građanima da se uključe ako žele. On se realizuje pomoću aplikacije koja se zove Training Go. Lako se pristupa i potrebno je izabrati školu. To je aplikacija koja registruje naše pređene kilometre, naše korake, odnosno sabira, da li u pitanju šetnje ili što je još bolje trčanje. I na taj način pružamo mogućnosti školi da učestvuju u trci za vredne nagrade Evropske unije, to su rekviziti i školska oprema. Osim što je ovo prilika da se nekako fizički aktiviramo, s obzirom da tu uvek ostavljamo po strani, imamo najmanje vremena za to. Osim toga možemo i da omogućimo školi da unapredi nastavu fizičkog vaspitanja koja je deci možda i omiljeni školski predmet. I evo, rekli ste, produžit ćete dečju nedelju na subotu, je li tako? Tako je. Biće zanimljivo subotu. Subota nam je dodatna jedna aktivnost. Dugo smo razmišljali o tome šta iskoristiti za subotu, pa smo se onda dogovorili da ipak svaki učitelj po svojim afinitetima i po afinitetima grupe odluči šta će u subotu tačno raditi. Dobro, pretpostavljam da ste vi i prvaci i evo drugaci, ali i svi ostale, sve vaše kolege spremne za ovu dečju nedelju. Su deca spremna? Pa, verujemo da jesu. Možda neki ne znaju, pa će se nadam danas kad im kažemo da je ova nedelja baš njima posvećena. Ja imam jednu prvaču kod kuće, jutros kad sam čestito, bila je ushićena i jedva čeka. Maskinbal je naravno za 4 dana izbrojala. Zanimljivo će biti. Dakle, veselo, zanimljivo, kod vas u školi kao i u svakoj drugoj obrazovnoj ustanovi. I eto, nekako, čini mi se, dosta aktivnosti je u školi, a eto, pozivate četvrtak, centar grada, eto, da vas Palančani isprate. Biće lepo vremena, to je ono što je najvažnije, neće biti kiše. Pa mi očekamo lepo vreme, nadamo se lepom vremenu, iako tako i ostane, od 11 do 1 će biti defile i prodajna izložba, tako da pozivamo sve sugrađane da nam se pridruže i da uživaju u lepoti mladosti.